kao i uvek. Da. Kako je unuk? Super, obojica. Jel se razlikuje nešto sada kad sa dolaskom drugog unuka od prvog? Jel se Zašto vi me nikad više ne pitate da li sam se ja zaljubila, da li radim nešto drugo, ili me pitate za Anastasijinu trudnoću, ili kako su mi unuci? Ne razumijem. Jel možemo da kažemo sa tim osmehom da se ceca zaljubila? Pa kako? Kako da ne? Ne treba meni zaljubljenost da bi se ja dobro osjećala. Ne, nego se šalim sam stalno jedno te isto me pitate. Ne, nemam inspiraciju više da odgovaram na pitanje. Kada sam bila si u Španiji, da li si dogovorila sa Anastasijom da dođe za porođaj ako bude malo? Pa nije problem u njenom dolasku neke druge vrste, nego čeka papire. Dakle. Ne može da izađe iz zemlje, to je razlog. Zato je propustila i Helenin 18. Ja se nadam da će, administracija mi je malo sporija, flegmatični Španci, i ja sam mislila su to samo Kiprani, pošto su ostravska država, pa kao nemoj konkurenciju, pa sve je avrio, sutra. Ali ja mislim da su ih Španci pobedili. Evo sad je i Anastasija u drugom stanju, da li se prisjetiš malo i kada si ti bila sa njom? Teško, Nole, znaš li kada je to bilo? Teško, sve sam zaboravila. Pa ćete li vi u Španiju ići? Pa nemam vremena, za sada nemam vremena, imam puno nastupa, imamo Zvezde Granda, približava se finale, sve su teži krugovi, više se radi i imam svoj show, tako da baš mi je onako prebukiran raspored, ali ako se desi nešto da mogu da pobegnem, jedva čekam, tamo je leto od februara. A kako teku pripreme za Anastasijino venčanje? Jeste li upućeni? Vam neko javio? Nije. Hoćemo da ne znam za sada. Niko mi ništa nije rekao. Da li ste ispratili Euroviziju, jeste li zadovoljni pobednicom? Nisam, ja sam gledala Zvezde Granda. Iskreno da vam kažem, jer ko nije za sebe, nije ni za drugi. Ja sam navijala za Luku, uvek navijam za svakog našeg predstavnika i to je ogromna čast predstavljati svoju zemlju. Bitno je učestvovati, nije bitno da sad uvek moraš da pobediš. Tako da, kažem vam, ove godine nisam gledala. Ceco, evo nas u šestom krugu, da li ste spremni, imate najviše takmiča, pa čini mi se što ja ne pevam, ali Vaši kandidati. Moji kandidati su spremni što se mene tiče, ali moram da kažem, nije isto raditi u studiju i kada oni izađu na ovu binu, oni imaju ogromnu odgovornost, ogromnu tremu, ne moji, nego svi kandidati, znaju da ih gledaju milioni ljudi i ja ih potpuno razumem. Nekad se neki malo više uplaše, neki nemaju tremu, sve je to individualna stvar. Sad su bili smo svedoci da neki tvoji kandidati koji su se nekako i posle svojih nastupa i svega vezali nekako za tebe i čak i na tvom koncertu su kao bili pred grupa. I svi to doživljavaju kao porodice. To su divna deca, jako talentovana divna deca i i stvarno između nas vlada jedna lepa emocija i ja sam sa svom decom u većini slučajeva i ostala u kontaktu i divno su i vaspitana i s divnim porodica, tako da ja imam samo najlepše da kažem i najlepša moguća iskustva. A da li je moguće da nikada niste imali nekog kandidata, ne vi konkretno, nego bilo koji iz članova žirija, da je prosto bio nekako da se ne podudara karakterno sa svojim žirijom? Ne razumem. Da neko prosto nije, da vam ne odgovara karakterno ili ne. Da po ponašanju nije kako treba. Ja nisam imala ta iskustva, zaista. Čuli ste što sam rekao, da su to stvarno divne deca i zahvalna i divno vaspitana iz normalnih porodica i ja nemam stvarno ni jednu lošu iskustva, čak ne protiv, samo reći hvala.